Dobar dan i dobrodošli u još jedan cvrčak na sat. Ove nedelje 1341. po redu i danas smo za vas pripremili sjajne pesme, pa da krenemo za početak, tu je Neša Marković i numera Kome sada da se vratim. Dragi gledalci, smestili smo se na poziciju da započinjemo i zvuk južnog vetra. Za početak ovog dela tu je jedna lepa pesma koju izvodi Suzana Jovanović, a ona nosi naziv Daleka zemlja. Dragi gledalci, kao što sam najavila, pridružio nam se sada i Mile Bas. Mile, dobar dan. Ćao. Kako ste vi nama danas? Uvijek dobro. Drago nam je zbog toga. Dakle, pređemo na naše pitanje da vidimo ko nam je sve pisao i ove nedelje za početak. Darko Živković kaže, pozdrav za voditeljku i gospodina Mileta. Da li nam može reći s kim se iz prve petorke najbolje slagao? Pa, ja sam se, svi su se slagali. Ja sam imao jednu politiku vođenja cele te grupe. Nema nikakav problem, ne može da postoji između nas. Na bilo koji, to bili su svi okej, okay, bilo je tu i tamo se negde zakače, recimo Sina Nikitić na nekom ono, ali to je normalno. Inače, odnos između grupe u petorci bili su savršeni. Sve. A s kim sam se ja najviše slagao? Pa sa svima sam se slagao dobro. Međutim, posle, kad su prošle godine, onda su se promenile neke stvari, kao što sam više puta rekao, na neke članove grupe novac je delo pogubno, postali su zli i neću dalje, a neki su ostali normalni. Da li ste vi primetili neke nesuglasice koje su imali među pevačima, da oni nisu to hteli da kažu? Da, pa naravno. Ali nisam dozvoljavao takve stvari, jer ja sam gajao jedan imidž kvalitetnih ljudi, Luče iz Kasidola, tako dalje. Dakle, sve nešto što je dobro, što je lepo, dakle. A kasnije već svako je išao svojim putem i nisam bio odgovoran za ono što im se dešavalo. Provodili ste jako puno vremena zajedno i na turnejama i na... Samo jednu turneju. Međutim, mi smo se družili ovako za vreme snimanja. Drugo, svi su boravili praktično i živeli u Beogradu, manje više. I non stop smo bili na nekom ručku, na nekom druženju. Mislim, stvarno je bilo tako. Jasno, nastavljamo dalje sa pitanjima. Tu nam je i Dušan Čičerikov, kaže, Mile, svaka čast na očuvanju i promociji našeg južnjačkog dijalekta, akcenta i govora od koga mnogi u Beogradu zaziru. Sramujem se mnogo. Mi smo takvi kao narod. Dok se, recimo, Hrvati diče svojim čakuljenjem, onim dalmatinskim govorom, zagorskim i tako dalje. Mi se stidimo tog našeg južnjačkog, a najlepša dela su napisana na tom jeziku. Bora Stanković je dovoljno, Nečista krv i tako dalje. Dakle, ali to je tako. Takav je naš mentalitet. Međutim, ja nikakav problem nemam da govorim ono ovo. Međutim, ja sam potpuno opušten. Ja kad primetim da nekome smeta, što ono, ja namerno tek onda pričam baš leskovački. Što to je moj maternji jezik, ja sam presrećen kad govorim i kad god se vidim sa nekim iz mog kraja, od familije, levo, desno, oni bolje govore gramatički ili šta god, ja govorim čisto leskovački. A kada je pevanje u pitanju, koliko zahtevate od pevača da budu tačni? Nekad sam bio
manijakalno sam insistirao na nekim stvarima koje danas vidim da uopšte nisu bile važne. Da li je S rekao S ili S, da li je bilo ovako ili onako, to smo ispravili, mi smo danima ispravljali pevače u dikciji, tu je Sava bio doktor za dikciju, mislim, on, i on je vrlo težak, nepodmitljiv, i onda to moralo se istera sve kako treba. Međutim, danas više promenilo se to, nije više to tako, ajde baš sve pod konac. Ponekad i taj neki falš bolje zvuči nego kad je pevač naštimovan. Da li se prilagođavate i stilu pevača i kada je taj izgovor u pitanju? Što se tiče stila pevača, svako ima svoj način pevanja, levo, desno, međutim, svi sa mnom koji su radili imali su južnovetrovski stil, nema tu drugog stila. Da. Da. Bilo je i par pitanja, da li se radi nešto novo u studiju? To se pitanje stalno postavlja. Mi smo, evo recimo, sad smo diskutovali, ima preko 100 pitanja, ali su sva ista. Mislim, ne mogu više da maltretiram ljude koji gledaju televizijsku emisiju na BN-u da slušaju sve jedno isto. Mislim, ne vredi, a vrlo rado odgovaram na sve. Hoćemo da kažemo, se radi nešto novo u studiju? Pa, radi se. Pa koliko puta? Svaka emisija. Radi se, ja kažem uvek, i u prošlom sam rekao, ja uvek radim. Evo sad mi je došao Kiko iz Bugarske, uvodimo neke nove softvere, hoću da mi to instalira, da to sve levo desno, pa da krenem. Delo da su naši slušalci i gledalci željni dobre muzike i onda možda zato iz tog razloga ispituju da li ima nešto novo. Pa meni je, iskreno da kažem, bilo najbitnije, to sam isto i to sam rekao, da dogovorim sa Grandom, sam dogovorio za ovu godinu. Važno mi i neke druge televizije su sada u procesu dogovaranja i tako dalje. To mi je bilo važno jer od toga se živi, egzistencija, ljudi rade, primaju plate, dakle mora da se malo i realan bude. A što se tiče samih pesama, ja sam praktično stalno, svakodnevno ili makar par puta nedeljno me neko zove, te ja odbijam ljude. Nemam više, ne mogu više da se mučim ovde u studiju, da se maltretiram, da ispravljam glas, da štimujem, da pomeram napred, nazad. To naravno ima veze sa novcem, dakle tu se kao prvi, na prvi pogled se gubi mnogo novca, međutim nije sve u novcu, nema više. I to je razlog što ne radim puno. Drugo, korona je zaustavila sve, tu nema govora, evo sad smo svi, ali vidim da u mnogim delovima Evrope se korona vraća. Mi smo sada svi oslobođeni, nema maske, nema ništa. Vidjet ćemo kako će biti. Pesama od prošle emisije smo počeli da ubacujemo i kavere koji su drugi snimali južnovetrovske pesme. Kakav je info od publike? Ali imate neki odgovor? Kako reaguje sada na to? Odlično. Odlično. Malo je smoreno. Pa iako Južni vetar ima u svom opusu najveći broj spotova koji postoje, s tim što ona veća polovina spotova što su ranije drugi ljudi dolazili, pevali, to stoji, ne koristimo uopšte. Dakle, već nekoliko godina isključivo južnovetrovske pesme se i imamo dobro, ali opet se sve to vrti u krug, isti pevači i tako dalje, tako da je jako veliko osveženje sada kad smo krenuli sa ovima, sa kaverima, da tako kažeš. Mile, hvala vam puno na izdvojenom vremenu, bilo mi je zadovoljstvo. Hvala, vidimo se sledeće nedelje.